emisiju. Ipak nije kasno. Tako je. Nadam se da ste spremni, jer naši prijatelji su uvek tu sa nama, zato ću vas odmah na početku podsjetiti ko su. Prijatelji Vitalisove Nogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelji emisije i Kurkuma plus Glob Fit, tablete koje pomažu da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima i poboljšate pokretljivost jer imaju antizapaljski efekat. Kurkuma plus Zglob Fit, da zglobovi rade kao podmazani. Net TV Plus, televizija za naše ljude u dijaspori. Gledajte najtraženije kanale iz Srbije, Bosne i Hrvatske na 6 uređaja u okviru jedne pretplate. Bez ugovorne obaveze i sve to probajte potpuno besplatno. Prijatelji emisije Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i povoljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. A naš specijalni član žirija večeras je, molim Sofro, našu špicu. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče, ja sam Aleksandra Prijević, imam 22 godine i dolazim iz Belog Manastira. Veliki aplauz za našu Aleksandru Prijović! Gde si, snajka? Evo me, došla sam malo da vas vidim. Mnogo volim da vas gledam, tako da konačno imam veliku čast da budem i sa vama u emisiji. I nama je čast. Nama je velika čast i veliko zadovoljstvo. Zato te molim kod ova dva sjajna kavaljera, Žiko, molim te. Moj snajka da mi padne ovde u studiju. Da mam posla. Ubiće me Filip. Ajde, snajka, izvolite. Hvala. Neće, on je čovek fin. Eto, poštovani gledalci, videli ste i čuli ko su članovi našeg žirija, a večeras će se njima predstaviti ko? Naš prvi duelista, da vidimo ko je. Ja sam veoma romantična osoba koja uživa u ljubavi. Stala sam. Jel može ponovo? Kao mala, želela sam da budem medicinska sestra, ali pevačica ne. A ja bi srce mogla poklanjati svima, toliko u meni još ljubav ima. Ovim poslom profesionalno bavim se 28 godina. Dešavale su se neke neprijatnosti, tipa ako me neko uhvati za rame ili hoće da mi stavi novac u nedre, onda prosto nisam imala iskustvo i onda sam reagovala na neiskusan način. Sada imam hrabrost da se upustim u nešto više kad je u pitanju moja karijera, samo zbog svog iskustva, koje nisam imala ranije, a sada ga imam. Jesam slobodna žena i mislim da i u tom pogledu nikad nije kasno za mene. Nikad nije kasno. Dobro večer, gospođo Ladenka. Dobro večer žiriju, dobro večer publici, orkestru Aleksandra Sofronijevića, publici u studiju i publici kraj malih ekrana. Hvala lepo. Moram da vam kažem da mnogo lepo izgledate. Hvala Aleksandra i vi takođe. Hvala puno. Zovem se Vladanka Đurđević, dolazim iz Jagodine i imam 49 godina. Vladanka, imam jedno pitanje. U intervju si rekla da bio jedan period, da kažem, nekog neiskustva. Pa kao neiskustvo si reagovala u trenucima kad je neko pokušavao, ne znam, kad te pipne za rame ili pokuša da stavi neki bakšiš u grudi, u grudnjak ili kako bi to već nazvao? U nedra. U nedra, u nedra. Pa imam utisak da si večeras obukla tu haljinu koja je zatvorena do grla, jer ako ja krenem, delim bakšiš, bit će cirkus ovde, u studiju. To može ovde. Ja mislim da se pevači jako vređuju kad im se daje bakšiš, je li tako, Aleksandra? Šalim se, naravno.
A što se tiče izgleda, koliko ja znam da računam, vi ste 68. godište, tako? Da, tako pa ja je. Žiki stalno pričam koliko to ima veze sa godištem zapravo. To je sjajna godina bila, znaš, tako da, da. To su ljudi uvek... Lepa godina. Bravo. Jedna čekam da čujem pevanje, ovaj. Ovo ostalo je sve u redu. Ali mi jedva čekamo i da vidimo ko je sa Vladankom u podršci. Vladanka, hoćete vi da predstavite ili ja? Hoću. Ajde, izvolite. Sa mnom su moj mlađi sin Miloš Đurđević i moja kuma Olivera Čeha, koja je takođe koleginica. Koleginica, je li tako? Jel zajedno nastupate? I zajedno i odvojeno. I odvojeno. Ali ono što je jako važno, to je da je Miloš sa bratom starijim, je li tako, prijavio mamu za ovo takmičenje? Pa da, majka je tražila da je, pitala nas je da je prijavimo, da proba ovo, da kažem nešto. Jeste li dali podršku vi? Pa da, uglavnom, stalno i to pričam, pošto sam ja išao u tu muzičku, nasledio sam malo, pa i stalno pričam samo opušteno i tako. Samo opušteno ili opuštena večeras? Pa jeste, poprilično. Vladanka, da čujemo, šta ćete nam pevati večeras? Večeras ću pevati jednu prelepu pesmu, ali pamtim još, koja je posvećena mojoj mami, nažalost nije među živima. Bravo, Vladanka, izvolite i srećno! Hvala. Prolazi moja mladost, dolaze druga vremena, ono što je nekad bilo, toga sada više nema. Ono što je nekad bilo, toga sada više nema, ali pamtim još. One limadone rijeke, one šumi putejke, staru majku dok se smije i ognjište dok ne grije. Ali pamtim još. One limadone rijeke, one šumi putejke, staru majku dok se smije i ognjište dok ne grije. Kumo, kako ovo zvuči do sada? Fenomenalno. Jel može bolje? Ona uvek može bolje, ali je fenomenalna svakako večeras. Bravo! Sada imam što sam htjela, o čemu sam nekad snila. Trebalo bi da sam srećna, a ja sam to nekad bila. Trebalo bi da sam srećna, a ja sam to nekad bila, ali pamtim još. One limadone rijeke, one šume i putejke, staru majku dok se smije i ognjište dok ne grije, ali pamtim još. One limadone rijeke, one šumi putejke, staru majku dok se smije i ognjište dok me grije. Došli su novi dani, drugim se životom živi. Uzela sam što sam htjela, drugi mi nisu krivi. Uzela sam što sam htjela, drugi mi nisu krivi. Ali pamtim još. One limadone rijeke, one šumi putejke, staru majku dok se smije i ognjište dok ne grije. Ali pamtim još. One limadone rijeke, one šumi putejke, staru majku dok se smije i ognjište dok ne grije.
smije i ognjište dok me grije, i ognjište dok me grije. Hvala lepo. A, bravo, Ladanka! Bravo, publika je. Ja moram da dam komentar. Zaista mi nije jasno, sa takvim stasom, ali i sa takvim glasom, da vi niste našli do sada uopšte put do ove scene. Zaista mi nije jasno. Nije ni meni. Ali nikad nije kasno, tako? Naravno, nikad nije kasno. Možda sam baš čekala ovu scenu. Bravo. Tako je. Bravo. Fenomenalno. Možda je, a i sigurna sam, ovo trenutak za promenu u životu, da vidimo ko tu promenu u životu čeka i ko nam poručuje da nije kasno i ko je koleginica Vladanki u ovom duelu. Završila sam pedagošku akademiju, ja sam po struci vaspitač. Moj hobi čitav život je pevanje različitih žanrova i dan danas se bavim time, to mi je preokupacija. Znači, hobi sam pretvorila, recimo, i u svoj posao. Ušla sam sa 24 godine prvi put u kafanu i tada prvi put zapevala u kafani. Ja, u stvari, šta mislim? Mislim, što se tiče te neke kolegijalne saradnje, da žena, devojka, znači žena, u jednom sastavu, u jednom orkestru, teško može da dođe do izražaja od muškaraca. Mislim da kao negde živimo i dalje u tom nekom muškom svetu. Ja baš nisam nekog takmičarskog duha, ali ne znam. Ja zaista kad me bace u vatru, ja onda možda počnem i prosto negde imam potrebu da se borim. Ja zaista verujem da u suštini u životu nikada nije kasno i mislim da godine nisu prepreka za mnoge stvari u životu. Bitno je prosto da koliko čovek ima svest o svojoj trenutnoj situaciji, o trenutnom raspoloženju. Prosto mislim da zaista nikad nije kasno. Ako imamo volju za nečim, nikad nije kasno. Dobroveče. Dobroveče, Nataša. Dobroveče vama, žiri. Dobroveče publici. Dobroveče orkestru, momcima. Ćao. Nataša. Nataša Kuzmanović, je li tako? Da. Godine? Hoćemo, nećemo? Nataša Kuzmanović, 51 godina. Dolazim iz Topole. Inače sam Aranđelovčanka. Tamo sam odrasla, živela, pa... Sad sam u Topoli, pa onda kažem da sam iz Topole. Jako dugo sam već tamo i tako. Odmah moram da ti kažem, vidim da će ovaj duel biti jako interesantan. Pohvalili smo izgled tvoje koleginice Vladanke, ali ja moram da pohvalim majke mi tvoj izgled. Znači, fenomenalno. Hvala najlepše, hvala. Idi. A sa tom frizurom, i to moram da budem iskren, ti si mi kao Mimi Maus. Ne Mickey Mouse, nego Mimi. Znaš onaj crtani film? Znam, kako da ne. Znači, ja sam jedan miš. Mali Mimi Mouse. Mišica, mišica. Mišica. Pa, gospodin Šilja to primeti uvek. Nataša, ostavim da nam predstaviš podršku. Koliko vidim, tu je tvoj sin i sestričina. Jeste, moj sin Andrija i moja sestričina Sanja. Moji najveći, da ne kažem, najgori kritičari. Jel ona sad ima tremu? Kako se ona sad osjeća? Ti ćeš na bolje reći nego ona. Pa ja mislim da nema tremu, jedino što... Ne, mislim da nema tremu. Nema tremu? Ne. To ćemo sada... Mislim da ona kada je na sceni, da apsolutno se ne staje. To bih i ja rekla. Da je rođena za scenu, ali sada ćemo videti kako peva, ali pre toga ćemo čuti šta pevamo. Pevam Oči crne, oči lažne, jednu prelepu pesmu koju je davno snimila Nena Ivošević. Mislim da ta pesma nije baš zastupljena, bila u nekim emisijama, tako da nije loše da se čuje. I da se podsjetimo. Bravo, ja vam želim svu sreću. Samo napred. Thank you.
pišem sa svim. Smiri se, srce moje, ne misli više na njih. Poslednju pesmu pišem za tvoje oči bez sna. Uz njihov nemir više ne mogu živeti ja. Oči crne, oči lažne, malo mi mira treba. Iza vašeg lažnog sjaja ljubavi za me nema. Oči crne, oči lažne, ne mogu ljubiti više. Vašeg lažnog sjaja okrutno srce diše. Andrija, meni se čini kao da ovu pesmu peva svaki dan 10 puta. Da, definitivno. Je dobro? Definitivno. Zadovoljan si? Apsolutno. Bravo. Za tvoje oči crne htela sam ja dati sve. Jednu ljubav nežu, sad patim ja radi nje. Poslednju pesmu pevam, u srcu krijem svoj bol. U vazi sveće mene, a suza pada na sto. Oči crne, oči lažne, vašeg lažnog sjaja ljubavi za me nema. Oči crne, oči lažne, ma ne mogu ljubiti više. Iza vašeg lažnog sjaja okrutno srce diše. Bravo, Nataša. Hvala najlepše. Biće Vladanka, izvolite ovde, Nataša ovde. Pozicija broj 1, pozicija broj 2. Pozicija broj 2, tako Vladanka, je. Vladanka, Nataša, Mimi, Nataša Kuzmanović, Mimi, evo, dobila si nadimak u ovoj emisiji. Ja se nadam da ćete pratiti kroz svoju buduću uspešnu pevačku karijeru. Super. I Vladanka i Nataša su na svoj poseban način šarmirale publiku, zato molim našu publiku u studiju da pripremi telefone na naš interni broj da glasa Vladanka 1, Nataša 2, a mi ćemo se dok žiri veća i publika glasa podsjetiti kako su nam to Nataša i Vladanka večeras pevale. Ali pamtim još one livlad, one rijeke, one šumi putejke, staru majku dok se smije i ognjište dok ne grije. Ali pamtim još oči crne, oči lažne, malo mi mira treba. Iza vašeg lažnog sjaja ljubavi za me nema. Da, da, bile su sjajne i moram vam reći, poštovani gledalci, otkriću vam nešto dok išao ovaj prilog i dok je žiri slušao ovde, bilo je joj, ko će prvi, šta će ovako, kako će publika, pa sad ne znam, evo ja ću da odlučim ko će biti prvi. Neka ovog puta prvi glasa Aca Sofronijević, da čujemo kako su se, za koga su, pa sad kažem, za koga su se momci opredelili. Evo ovako, bilo nam malo nadglasavanja, ali mi smo ovaj put, moram da kažem da su obe dame bile fantastične,
ali naš glas ide kandidatkinji pod rednim brojem 2. Nataša Kuzmanović dobija prvi glas. Pošto ste se toliko između sebe dogovarali kako ćete uzdisali i sve ostalo, da vidimo kako je i šta je publika odlučila. Publika je odlučila da i drugi glas da Nataši Kuzmanović. Trenutno Nataša ima dva glasa. E, sad se vi dogovorite. Hoćeš ti, Žiko? Evo ja ću. Evo, ajde. Evo, izvoli. Mimi, dozvoli, ja ti budem kum. Mimi ili Mini? Mimi Mouse. A Mimi Mouse? Aha, ili Mini Mouse. Ovo je novo, Mimi Mouse. Mimi, Mini, dobro, vidjet ćemo. Mislim, sukinjice su Mini, a možda da bude i Mini. Dobro, evo ako. Imamo rezultat 2-0 za Natašu, ali evo ja ću glas dati Vladanki. I ostavit ću kolegama da razreše ovaj duel. Zato si ti tražio sada glasaš. Dobro, 2-1. Aleksandra je preklinjala malo pre da ona glasa poslednja. Da, jeste jasno. I onda ja kao domaćin pored Žike ovde ne mogu prosto da uskraćujem našim gostima to zadovoljstvo. U svakom slučaju. Ja se slažem, ja se potpuno slažem sa svim što je Žika rekao do sada za naše kandidatkinje. Moram samo da kažem da teško će imati ovako tešku odluku u toku ove emisije. I hoću da kažem da je Nataša malkice lukavije iskoristila svoju tehniku, odnosno izborom pesme je napravila, čini mi se, malu tu neku prednost. No, raskoš glasa jedne i druge kandidatkinje ćemo, siguran sam, tek slušati u nastavku ovog serijala, a ja ću biti slobodan da Vladanku obodrim s jednim glasom sad večeras, tako da bih voleo da, eto, Aleksandra i odlučuje. Zato zna... Aleksandra, hrabro, mi žene uvek odlučujemo, pa neka bude tako, jeste. Ne, samo sam to molila. Stvarno je tražila, mislim, ljudi. Jeste. Hrabro. Pa dobro, mesto žirija nosi jednu odgovornost, Aleksandra. Ti si izvrsna pevačica, imaš izgrađen muzični ukus. Da si bila u nekom takmičenju, ti bi to znala, znaš. Ja ne znam. Pa dobro, reci iskreno. Nemamo, ne znam. Taj glas nemamo. Što ste mi uradili ovo? Pa dobro, ajde. Imamo mi, nije ništa izgubljeno. Jedna kandidatkinja ide direktno u takmičenje. Druga u baraž, pa ima glasanje putem Facebooka. Imamo Facebook i tako dalje. I za tvoje glasanje ne mogu dostati u tri tačke sada. Znači sad moraš da... Final touch. Moraš da presečiš. Pa evo, neka bude kandidatkinja pod brojem 1. Glas za Vladanku Đurđević, kojoj čestitam. Vladanka, direktno idete dalje. Hvala lijepo. Nataša, vidimo se na kraju emisije. Mimi, Mini, odlučit ćemo. Ima vremena, tek smo počeli, čini mi se da se družimo. Izvolite. A mi, poštovani gledalci, idemo dalje. Da vidimo ko se prvi predstavlja u narednom duelu. Ja sam čovjek koji voli društvo, miran, voli muziku, voli zabavu, voli sve što bi rekli što vole mladi. Pa morat ću da vam otkrijem jednu tajnu svoju. Negde 94. godine sam pitao oca da snimim CD. I naravno on mi je to dozvolio. Ja sam to sve bio ugovorio i to su ipak neke te godine bile kad čovjek nije mnogo razmišljao. I ja sam sve dogovorio i studio i pesme i sve i ja sam otišao malo na drugu stranu. Taj sam novac prokocko. I nisam... snimio CD. Ne možeš me zadržati srećo, krv nemirna venama se širi. E onda sam se uozbiljio i krenuo sam da radim
da se bavim prevozom i onda sam krenuo ozbiljno da radim. A ja imam svoje kamione i bavim se transportom, imam vozače svoje, vozim i ja. Oženjen sam, imam ženu, tri ćerke i majku. Nikad nije kasno. Dobroveče svima. Dobroveče žiri, dobroveče orkestar, dobroveče publiko. Ja sam Zoran Rakić, imam 49 godina i dolazim iz Dobanovaca. E sad, ne znam da li kolege imaju nešto da pitaju, ali ja bi zapitao tvoje dve ćerke koje su ovde večeras u podršci, Violeta Rakić i Zorana Rakić, molim jedan aplauz. Evo, da li vi mislite da je tata trebao da bude pevač ili mislite da je bolje što je, eto, uspeo da izgradi svoju firmu i bude, eto, jedan ozbiljan prevoznik? Pa ja mislim da je bilo bolje da bi bio pevač, da je pevač, ali ko zna zašto je to dobro. Jel on vama peva u kući? Da. I mami i drugoj, jel tako, trećoj sestri, hoću reći, i svojoj majici, jel tako? Jeste, jeste, stalno i svaku slavlju koju god odemo, gde god odemo, mora da se uzme mikrofon i da se nešto... Pa čovjek među tolkim ženama, mislim, blagoslove svakako, ali mora propeva, mislim, ona kad se uozbilje, sigurno se sve priznaje, jel tako? A šta vas ne radite? Idete u školu, jel tako? Ona je srednja škola, ja sam sad upisala za vaspitačicu. Bravo, ste dobri džaci. Odlični. Tako je, ja sam rekao ovde u emisiju, nemoj da mi dovedete loše džake. Nikako. Tako je, ovde je emisija koja promoviše lepe vrednosti. Džaci treba da idu u školu, da poštuju svoje roditelje, tako? I da daju podršku. Pa naravno. A mi smo tu da se borimo za našu decu. Tako je. E pa dobro, Zoki, vidim pesmu koju si izabrao. Ne znam kome će biti posvećena, pretpostavljam tvojoj supruzi, a pesma je Ona nije kao druge, volela me od svih jače, Ljuba Lukić, molim aplauz, ajmo orkestra, Zoki. Hvala. Evo prilike da pokažemo ili dokažemo da li su one pare prokockane te davne godine bile uzaludno prokockane ili je sudbina tebi namenila ipak ovu scenu. Molim orkestra, izvolite. Znala da ostvari želje moje, činila me uvek srećnim, prava ljubav, druže, to je. Činila me uvek srećnim, prava ljubav, druže, to je. Ona nije kao druge, volela me od svih jače. Kad se smije, kad plače. Ona nije kao druge, volela me od svih jače. Samo njoj sam verovao, kad se smije i kad plače. Jel se mama sad smije, kući joj plače, šta misliš? Smije se i plače. Svoje želje pričala je uvek meni, samo njoj sam verovao, ko nijednoj drugoj ženi. Samo njoj sam verovao, ko nijednoj drugoj ženi. Ona nije kao druge,
plače. Ona nije kao druge, volela me od svih jače. Samo njoj sam verovao, kad se sve i kad plače. Praštala je moje greške, verovala novom danu, volela me i čekala moju sreću obećanu. Volela me i čekala moju sreću obećanu. Ona nije kao druge, volela me od svih jače. Samo njoj sam verovao, kad se sme i kad plače. Ona nije kao druge, volela me od svih jače. Samo njoj sam verovao, kad se smeje i kad plače. Zoki, vidiš kakva je reakcija publike, molim te si. Si vidio ti to? Hvala, hvala publici. Molim još jedan aplauz za Zokija, molim. Aplauz za Zokija. Ja samo da pitam Olivera Rakić, pošto nije ovde sa nama, da li ona sada plakala ili se smejala kod kuće? Pa verovatno je malo plakala, pa se malo i smejala. Malo i smejala, dobro. Pozdravljamo Oliver, naravno suprugu Oliveru, tako? Pozdravljamo, a Dragana? Sada vidimo ko će biti u ovom duelu. Imao sam uvek želju da se bavim muzikom. Međutim, kad sam god imao 2000, treća falila. I onda, sada su me prijatelji prosto molili da se prijavim kod Žike u Nikad nije kasno. Voleo sam da budem šofer. Ostvarilo mi se. Ali ja sam uvek uz volan i pevao. I onda sam ostvario jedno i drugo. Nikada minut na posao zakasnio nisam, nikada dan bolovanja nisam imao. A što sam ja radio, pored toga, do 5 sati ujutru sam mikrofon i samo se presvučem, uzem ofinger iz kamiona sa odelom, skinem i pravo pod šator. Život u duši, ostavi tugu, neću moći voleti drugu, jedina moja. Jedina moja. Imam vinograd i voćnjak i to ja uzgajam za svoje potrebe. Vino snagu daje, rakija dušu drži. Pa evo, bio bih zadovoljan da ostavim iza sebe jednu uspomenu od Žike, Nikad nije kasno, i za moje prijatelje, mnogobrojne. Eto, da ostavim nešto da imaju za uspomenu, da sam se ja nekada bavio time. Nemam neke velike ambicije, ali eto, nikad se ne zna. Nikad nije kasno. Dobro večer svima. Kad kažem svima, želim da pozdravim sve gledalce kraj malih ekrana i širom sveta, jer mnogi kontinenti gledaju ovu emisiju, jako popularnu. Da se predstavim, ja sam Slavoljub Slave. Iz Beograda dolazim, inače rodom sam od Aleksandrovca Župskog. Tako je, Slavojko moj, zemljak. Slavoljub Aleksić, Slavoljub. Hvala. Ja pozdravljam ovaj divan žiri i ovu publiku zlatnu. A ja duboki naklon iz ovaj orkestar iz gospodina Sofronijevića. Čast mi je da nastupim u ovoj emisiji. Sve vas ljubim i pozdravljam. Evo, Mare, nešto da ćete biti. Pa ne, gledamo o Slavu i to nije zbog Slavoljub, nego verovatno zbog pevanja, tako? Pa može se i tako reći. Od malena sam volao da pevam. A jako mi je interesantno, pošto je ovo današnje vreme, otprilike kako ste vi opisivali to vreme, kako ste radili, vozili kamion, pa onda noću išli, tako,
se kaže, s mikrofonom. Baš tako, baš tako. I danas se tako živi, mislim, isto zato mi... Dobro, malo sam jedno vreme pauzirao, znate, jedno vreme sam baš četiri profesije sam paralelno radio i sve živo moralo se radi da bi se ostvario neki cilj u životu. Slave, a šta je tu bilo naj, ono, što se kaže, najprofitabilnije od svih tih zanimanja? Mislim, negde ste akumulirali neki novac, kažete, u nekretnine i tako dalje. Šta je tu donosilo najviše? Najviše mikrofon ili... Mikrofon, definitivno. Evo tu sa tobom podrška, tako? Jeste. Tu je moja supruga, verni pratilac, i moj sin Miloš nosi dedino ime. Slavo, molim te, predstavi i suprugu. Željka Aleksić. Gospodine Žiko, mi smo se sreli na sred puta, 240 km od Župskog Aleksandrovca do Zemuna i 240 od Slavonske Požege u Zemun. Tu smo se sreli, za 15 dana smo se uzeli. Znači, to je ljubav na prvi pogled i traje 39. godinu. E, pa to je. Tu je veliko poverenje bilo i dan danas. A da pitam. A niste mu, znači, izvoceli? Vi ste ga pustili? Ne. Kad radi, nek radi. Šta će čuti? Iako po dve pevačice vodim sa sobom, ne, nema problema. Nema problema. A pitajte sada. Ja samo otipam džep, ako je pun džep, nema problema. A i sin je muzičar. Čekaj. Žiko. Miloše, ti baviš se muzikom? Pa od 97. godine sam profesionalno se bavio muzikom. Spirao sam po kafanama, tezge, bio sam šef orkestra kulturno-umetničkog društva jednog, ali sad zbog obaveza svojih prijatelja. Čekaj, znači više ne sviraš, a šta radiš sad? Ja sam elektroinženjer, radim u svojoj struci. Čekaj, si ti skupio ono, kako tebe žena toleriše dok si radio jedan posao i provodio vreme po kafanama? Ne, ona je u tom smislu tolerantna. Dobro, znači ti si ono, pun džep. I sve u redu. Je se bliži kuća neka na bežansku. Znate kako se kaže, žena hoće sve i odmah. A dobro, znaš kako, ove moderne žene, došlo neko vreme, vidi. Dobro, ja se nadam da ćemo imati prilike da vidimo i tu njegovu muzikalnost. A večeras pesma koju pevaš je predivna. Čuli smo je čak malo prije u prilogu. Pesma koju je nam otpeo Marinko Rokvić, 84. godine, tačno je ta čudna godina. A sve dame vole da budu jedine, pa zato ova pesma može se reći da je ovako... Posvećena gospođi Željki. Jedina moja. Jel može tako? Apsolutno. Jel ovo dobro najava? Jedina moja. Ajmo. Dugo sam čuvao ljubav za tebe. Bravo. Ajmo. Ljubav sam čuvao samo za tebe, samo za tebe. A ti si samo volela sebe, volela sebe. Život u duši ostavi tugu, neću moći voleti drugu. Jedina moja, jedina moja. Život u duši ostavi tugu, neću moći voleti drugu. Jedina moja, jedina moja. Kakav je tata? Kakav je tata? Dobro, dobro. Poklonik tebi, poklonik tebi. Bolje da nisam patio ne bi, patio ne bi. Našu bi ženu za život celi, koju neću s drugim da delim. Jedina moja, našu bi ženu
reci meni, ni reci više, ni reci više. Idi od mene, al samo tiše, al samo tiše. Ne diraj radu u mojoj duši, ne diraj život koji se ruši, jedina koji se ruši, jedina moja, najdraža moja. Hvala lepo od srca, hvala svima. Da, bravo Slavo, evo je jedina Željka. Bravo. Aj, oj, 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 oj. Ljubavi velik. Ljubav, ljubav 40 godina. Čuli smo vas, videli momci dragi, sada još jednom da se podsete naši gledaoci šta ste nam vi to pokazali ovde, a publika naša glasa, publika tako jeste u studiju da glasa. Ona nije kao druge, volela me od svih jače, samo njoj sam verovao kad se smije i kad plače. Ne diraj radu u mojoj duši, ne diraj život koji se ruši, jedina moja, jedina moja. Uživali smo u interpretaciji ova dva zgodna momka i zato odmah predlažem da čujem kako je publika glasala. Da vidimo kome će ona dati prvi glas. Prvi glas odlazi Zoranu Rakiću. Tako je glasala publika u studiju. Hvala, hvala publiku, hvala. Za sada je 1-0. Aleksandra, želiš li ti? Želim da kažem jednu stvar, a to je da mi je jako drago što sam večeras ovde, da su zaista onako neke prelepe emocije prošle kroz mene i Žiko, svaka čast na ovoj emisiji. Aha, hvala ti Aleksandra, svaka čast meni. Svaka čast. Svaka čast svima nama, svaka zajedno. Svaka čast svima, naravno, ali... I najviše našim pevačima. Ne, naravno. Pošto već moram da odlučim, neka to bude gospodin pod rednim brojem 1, Zoran. Zoran Rakić dobija i drugi glas. Mare, izvoli. Pa, nijanse su u pitanju. Mislim da su oba pevača večeras imala ozbiljnu tremu i siguran sam da ćemo u sledećim nastupima zapravo imati prilike da čujemo kakvi su to pevačine, u stvari, ne pevači. Između ostalog, moj posao je i da dam nekome svoj glas. Večeras Zoranu dajem blagu prednost. Hvala. Treći glas je otišao Zoranu Rakiću. Sofro, da čujemo kako ste vi glasali. Eto, kod nas je ovde, baš je bilo tesno, faktički za jedan glas, eto, Čikazoki večeras, za nijansu bolji. Za jedan glas kod orkestra. Četvrti glas Zoranu Rakiću i da čujemo tebe, Žiko. Evo, ja ću samo da pohvalim oba kandidata. Zaista, kad bi se merilo pevački, možda je Zoran bio za nijansu, da kažem, sigurniji u interpretaciji. Međutim, s druge strane, radost koju je prikazao na ovoj bini, toliku radost ja odavno nisam video i da sam prvi glasao, nevezano što si moj zemljak, ja bih zbog te radosti koju sam video u tvojim očima, Slave, tebi dao glas. I evo, neka završi se ovo sa 4-1. 4-1, tako je. Lepa emocija, toliko sreće. Fenomenalno. Bravo, hvala vam na svemu. Ja vam čestitam, direktno ste prošli dalje, a mi se vidimo na kraju emisije. Izvolite, izvolite. A mi, poštovani gledalci, sa nestrpljenjem čekamo da vidimo ko su naši sledeći duelisti. Ovaj duel otvara da vidimo ko. Tanja T je moje profesionalno ime. Ja sam inače ženski frizer, to sam volala.
tetka mi je frizerka, pa sam, to je nešto sam htjela da završim. I onda sam odustala od klasične muzike i ostala sam u ovim vodama. Pa dobro, ja sam imala kao i svaku žensku momente kad sam ljubomorana. S obzirom da je on bio i pevač, on je svirač, svira bas gitaru, ali je jedno vreme radio i samo kao pevač i tako. Dešavalo se, ne znam, poruke stižu 2 ujutru, 3 ujutru. Ko, šta, a ja kući, ljuljam dete, a njemu poruke i tako. Oko moje sanjivo, davno se razdanilo, pođi tajno, ljubim te, da nam neko ne dođe, da nam neko ne dođe. Šeko lepo, Lukić, sine, mogu ja da pevam do ujutru, ali ne mogu da stojim do ujutru, bole noge. Ja od ove emisije očekujem da se jako lepo provedem ovde sa vama. Ovo su već godine gde sam ja tu negde pred kraj svoje pevačke karijere i volio bih da stavim to kao neki pečat. Mislim da u životu nikada nije kasno za bilo šta što čovjek želi. Dobro večer. Dobro večer svima. Dobro večer. Tanja, predstavite se onako. Dobro večer. Ja sam Tatjana Jovanović, imam 45 godina i dolazim iz Šapca. Eto. Bravo. Hvala puno. Kratko i jasno. Vi ste dugo u muzici, ili tako? Tu nema nekih velikih tajni za vas, ili tako? Yes, jako dugo. Ja čak i znam, poznat mi je taj vaš nadimak ili već kako umetničko ime, Tanja T. To je bilo i nekih izdanja, ili tako, u to vreme? Jeste, 2000. godina. City Records. Da, samo ste bili crni, čini mi se. Jeste, duga crna kosa. Ja imam pitanje povedeno jednom izjavu u intervju, neke SMS poruke, ako se ja razumeo, vaš suprug je takođe muzičar, pevač, ili je? Basista i pevač. Čekaj, evo, pošto je ovde sa nama gospodin Zoran Jovanović, a takođe i vaša ćerka i sin, evo, predstavite ih. Moj suprug Zoran Jovanović, moja ćerka Mija i moj sin Petar. To je moja baza. Zoki, evo, ja ću preuzeti malo Dragana, izvini. Ništa, ništa. Kakve te poruke, molim te, u 3 sata noću, kako se ja razumeo, vi ljuljate dete, a ovamo ste... Jeste, bile, bile. Pa dobro, to šalju kolege, šalju ono... Muzičari, kažeš. Oni znaju da ne spava. Pa da, i ono, jesi slobodan u subotu. Jeste. To su reklamne ove poruke od banaka, od... A da, jeste, ima oni servisi, pa ono kao... Pa to stižu novine, novine. Dobro, dobro, Zoki, dobro si prošao. A evo vidim, ćerke i sin... Evo, odmah ćemo da predstavimo Miju. Mija je prvi razred, je li tako? Da, prvi razred srednje škole, da. Srednje škole. I Mija i Petar su prijavili mamu. Da. Zajedno su odlučili da prijave mamu. Ali mama znala za to? Mama je znala, ali se oduševila. To jest, mi smo njoj prvo rekli i onda je ona pristala i onda smo je prijavili. Bravo. Izvršen je pritisak na mamu. Izvršen pritisak na mamu. Jedva su čekali da napuni 45. I to se kada desilo? Pošto ovo traje već 3. sezona. Da, kad se desilo to? Skoro, 23. septembra. 23. septembra, dakle punih 45. Ali samo malo Petra nešto da pitam. Petre, dobrodošao u emisiju. Hvala. Koliko godina već imaš? Imam 9 godina. 9 godina? Da. Ideš u školu, naravno? Da. I kakav si đak? Super. Šta znači super? Pa, meni je super, ide mi u muzičku. Tebi je super. Meni je super. Kod mene nema ništa loše. I da, želim da pozdravim moju učiteljicu, moje celo odeljenje i neke moje još drugare tamo. A, bravo. Bravo. Bravo, Petre. A ovde, evo vidim, Tatjana, šta ćeš pevati? Prelepa pesma koju je otpevala Doris Dragović, Malo mi za sreću triba, a pisao je naš veliki prijatelj Tonči Kuljić i Vjekoslava Kuljić. Divna jedna pesma. Pesma koja ima veliku pouku. Tako je. Ja bih tako rekao. Bravo, bravo, Tatjana, izvoli. Grozdi srca moga, puni vina njegovoga, a on neće doći u jematu.
Pokun mora, pokun neba, kamen cvitja, kad ga gledam, a di neću ja, di neću ja. Na me stavi kap ljubavi. Malo mi za sršu tripa, da me zove moja lipa, da mi kažu zlato moje, lipe usne te nje. Bez njega je duša suva. Kaj ima sina bez uja? Bez njega je duša suva. Kaj ima sina bez uja? Traverši nebu ima modre zvizde, di će s njima, stavlja ih u oči njegove. Pokon mora, pokon neba, kamen cvita, kad ga gleda, a di neću ja, di neću ja. Na me stavi kap ljubavi, malo mi za sreću tripa, da me zove moja lipa, da mi kažu zlato. Zoki. Divni ste. Ja moram da kažem kome je ova pesma posvećena. Ova pesma je posvećena moje pokojne svekrvi koja je bila Dalmatinka. I koja mi je dala, ja je nisam upoznala, ali mi je dala prijatelja za ceo život. Hvala. Bravo. Ha. Bili ste divni, Tanja, bili ste divni. E sada da vidimo ko je vaša drugarica u ovom duelu večerašnje. Ajmo. Violinu, kako da kažem, nisam volela, iskreno da kažem. Znači, ja sam htela da sviram klavir. Pevala sam na svadbama, ali, znači, starogradsku i popularnu muziku. Narodna muzika mi nekako nije ležala. Eto, nisam se tu našla. Dakle, 91. godine, 92. sam odlučila da
da otputujem za Južnoafričku republiku. Tamo sam se bavila baš muzikom i živela od popularne muzike. Znači, sve ono što sam mislila da ne mogu da živim od popularne muzike dok sam živela u Novom Sadu, meni se san ostvario. Que les choses ont changé, que les fleurs ont fané, clout ont tapon, c'est très ton de bas. Bila sam u Gaboronu. U Gaboronu sam pevala, tamo sam baš bivala sa majkom, kada je mama drugi put došla. To je jedna zemlja, kako da kažem, baš onako tropska, sa hibridnim insektima, belim žabama, svašta sam samo nešto videla, ogromne nosoroge. Na stubovima piše svaki sedmi stanovnik ima sidu i tako, mislim, strašno je bilo. Verujem da nikad nije kasno ni za pevanje, ni za novu ljubav, ni za... Znači, nikad nije kasno za nove početke. Dobro večer, gospođa Slobodanka. Dobro večer. Ja sam Slobodanka Važić Boba. Imam 50 godina, dolazim iz Novog Sada. I eto, što biste još hteli da znate? Izvolite, pitajte me. Pa ja bih prvo htjela pitam povodu vašeg odlaska u Južnoafričku republiku, što baš tamo? To su bile divne godine, 91. druga. Što ste baš tada išli, mislim? Što ste baš... Poželjela sam nešto lepše da mi se događa. Nisam željela da živim u depresiji. Pozitivna sam osoba i mislila sam da mogu nešto od svog života da napravim bolje, da mi bude interesantniji i lepši život. Eto, tako sam otišla. Baš lepo. Evo, večeras ovde sa vama je vaša podrška. Koliko vidim... Evo, možete vi predstaviti bolje. Da, pozdravljam i vrlo sam ponosna što su kao podrška došli moja kuma Kristina Bajić i njen otac Jovan Miljuš. Jeste, to je vaša podrška i meni je prvo što je bilo interesantno da pitam Kristinu kojoj želim dobroveče i dobrodošlicu, otkud ipak je razlika u godinama i otkud ste vas dve toliko dobre prijateljice i nerazdvojne prijateljice, kako ste mi rekli? Pa evo, Boba je jedna jako vesela osoba. Tako je optimistična i tako je, prosto je mladalačkog duha. A imate i zajedničko iskustvo sa jednim dečijim horom, je li tako, na čijem čelu je bila Boba, a vi ste joj pomagali, je li tako, u to vreme? Jeste, Boba je vodila jedan dečiji hor Žubor i ja sam je bila asistent jedno vreme. Inače, Boba je inače i pedagog, i muzički pedagog, i profesor razredne nastave, tako da je deca jako vole. Baš je onako... Bravo. Onda nije ni čudo šta vas povezuje. Da. Orkestar je spreman, jer ja sam skitica, ne drži me mesto. Tako? Tako je. Novi mesec iznad grada, u noći se ceste gube. Pod prozorom lišće šušti, dok me tvoje ruke ljube. Sve je tako nežno, lepo, blagi dan. Bistre zore ti me diraš, ti me ljubiš, dok ja sanjam kolobore. Jer ja sam skitica, ne drži me mesto. Ja sam skitica, beži mi se čest. Grada oblak pluta, dok me diraš, dok me ljubiš, gledam krošnju pre.
jer ja sam skitnica, ne drži me mesto. Ja sam skitnica, beži mi se često, jer ja sam skitnica, da ide me vuku. Više volim vetar nego mirnu luku. Više volim vetar nego mirnu luku, jer ja sam skitnica. Bravo, Bobo! Haleluja. Aj. Izvolite, Tatjana, aj, no. Ovde, Boba, ovde. Aha. Ohoho, jeste, da. Ali ja ću pre nego što čujemo odluku našeg žirija, samo još jedan put podsjetiti publiku da sada treba da budu telefoni u rukama na naš interni broj. Glasajte za Tanju 1, za Bobu 2, a mi idemo da vidimo kako su nam to Tanja i Boba večeras pevale. Malo mi za sreću treba da me zove moja lipa, da mi kažu zlato moje, jer ja sam skitnica, ne drži me. Aplauz za naše takmičarke, aplauz za odličan izbor pesama. I kako su dame u pitanju, ja bih evo volela da, Aleksandra, ti prva počneš da glasaš. Žika zna da odabere odlične pevače, tako da mi je teško kogod da je u pitanju. Svi su odlični pevači i zaista moram da kažem opet. Aplauz za naše pevače, naravno. On zna da odabere, mislim, odabere naravno uvek one najbolje, tako da teško da vrati među najboljima koje... ko je bolje otpevao, ali eto je moj utisak neki za večeras da je gospođa pod brojem 1, ali to ne znači da vi prelepo Tatjana pevate. Tatjana Jovanović, prvi glas večeras. Pa, znači, Tatjana Jovanović, ali eto, moj utisak za večeras. Prvi glas, Žiko, da čujemo drugi glas. Neću dužiti, idem po svom utisku, neću komentarisati pevanje, zaista ste bile predivne. Mene kod vas slobodno kao oduševilo s kojom emocijom i dušom s kojom emocijom ste doživjeli ovu pesmu. Zaista ste pevali srcem, ali u jednom drugom smislu ipak ću dati Tatjani svoj glas. Drugi glas za Tatjanu. Sofro, ajmo da čujemo kako ste vi glasali. Moram najprej da kažem našim gledalcima da naši glasovi su zbir, znači svih tako nas je, ovde. Da. Meni kolege pošalju poruku, eto, sabere. Znači, ovo nije lično moje mišljenje, nego nam je to parlamentarno, lepo, jednostavno tako izaberemo. Tako je demokratija, tako pa da se lepo. To zna. Skupštinski, da. Eto, u ovoj situaciji da su obe dame bile zaista fantastične, zaista, mislim, ja mogu da kažem podjednake, ali u nekim našim, nekoj našoj, u tom našem glasanju, predno smo dali takmičarki pod brojem 1. Tatjana Jovanović je dobila i treći hvala glas. Hoćemo u publiku ili... Mare, ajde ti pre publike. Ajde. Pa, prosto, neću da komentarišem da su prvo naše dame odabrale idealne pesme za svaka za sebe, i interpretacije su bile na jako visokom nivou. A ja ću to prosto sad ovako džentlmenski da dam Bobi jedan na ovaj glas. Naš predsjednik premijer je dao takmičarki Slobodanki Važić Bobi glas, a publika je glasala. I konačan rezultat u ovom duelu je 4-1. I publika je glasala za Tatjanu. Tatjana, čestitam, direktno idete dalje. Hvala puno. Bobo će... Opa! Bravo, Petre! Bravo, Petre! Čestitam i vama, Bobo. Vidimo se na kraju emisije. U baražu, izvolite. Ne, ovo nije kraj. Čeka nas još duela. Da vidimo ko će ovaj duel da otvori. Imam para kao plata, to nek znaju svi. Mogu da vam budem tata, hej bre, cigani. Kad kažem Bora,
A ne kažem, ono Mercedes ne prepoznaje me niko. Tako da bi ono u tom svetu, nekom muzičkom, kad kažem Bora, Mercedes, onda svi kažu, to je i Bok i to je to. A, moj otac je trgovao konjima, prodavali su, Angler je bio, Džambas. Konkretno u familiji nismo imali muzikante, nismo imali muzičare, nismo imali umetnike, ani naivce kao što sam ja. Nije mi smetalo da se bavim sportom, bio sam sportista. I to sam stigao do reprezentacije Vojvodine u Somboru 82. godine. U stvari golman, golmančina. Moj prvi posao je bio, kad sam došao tamo bez obzira na školstvo i šta ja znam, brisao sam prozore. Mesec dana sam radio taj posao. Onda sam bio kuvar. Onda sam prodavao ribu, morsku ribu. Onda sam već 90. godine sam već položio za taksi i vozio sam taksi sve ovo vreme. Ja kad čujem pesmu, kolo neko, ono zavri nešto pozitivno u meni. Ja sam drugi čovjek. Željan sam tvojih usana. Vreme me naučilo da se ne osvrćem puno, a i da ne gledam napred puno. Tako da ću ja da ostanem ono što ja sam. Bora Mercedes koji razmišlja samo o momentima. Dobro večer svima. Dobro večer. Poštovanje. Duboki naklon. Dobro večer. Poštovanje da iskoristim odmah priliku da pozdravim celu zemaljsku kuglu i naravno sve ove prisutne ovde. Zovem se Jovanović Borivoj. Iz Stare Pazove sam. 30 godina sam u inostranstvu, u Peču, tačnije. Taksista sam, velemajstor. I u tome, to može i naša Dragana Katić da potvrdi, pošto sam je već vozio. Ja sam samo prominentno vozio. Pa Bora, da, nisam znala. Nije zaboravila. Ja sam drugačije izgledao, sam imao kačket umjesto šešira, ali... Borova, koliko je to godina kad ste ozbiljne godine? 66. godište sam, 51. mi je godina druga. Bravo, mistre. Koliko znam da računam. A kako beše ono, Boro? Ja znam jednu tvoju pesmu. Bora inače je snimio neke pesme u svojim nekim, da kažem, u svojoj produkciji. Ima jedna kako ono top, top, topčina. A to je bilo 2000-te. Kako ide? Kako ide? Molim te. Ale mande mandala, top, top, topčina. Ja sam prava momčina. Neka se zna da te volim ja. Bravo. A ima i ono, daj mi lutko jednu noć, pa da vidiš pravu moć. Daj mi lutko jednu noć. E, taj je dobro! Taj je dobro! Bravo, Boro! Zlatko Jovanović ovde kao Borina podrška, njegov tako najbolji drug. Koliko znam, otac se družio sa Borom, a vi ste nastavili, jel tako? Bora je počeo peva sa mojim ocem, stricem, pošto je familijalno, svi su muzičari. A vi ste gitarista? Ja sam gitarista isto, muzičar kolega. I koju pesmu, recimo, Bora najviše voli da peva? Pa voli Ostanimo prijatelji, recimo, pa onda voli Zašto te nema ljubavi, pa voli Gle muškarac plače, pa tako. Dobro, vi ste nabrojali tri pesme, a ja koliko vidim večeras ne pevamo to. Šta pevamo, Bora? Pevamo ovaj, jednoj mojoj ljubavi, viđamo se svaki dan i tako dalje. I tako. Nikako ne znam kako ću, šta ću, probat ću s pesmom. Koju ćemo pesmu pevati? Pamtim ono veče ili Ljubav mi srce mori. Mori. Bravo, bravo. Hvala vam, hvala vam. Kada sretoh tebe, od tada te volim više nego sebe. Ti ne slutiš šta se u mom srcu krije, da za tobom čeznem, rujno vino pijem.
Ljubav mi srce moli, duša mi željom goli, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Ljubav mi srce moli, duša mi željom goli, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Kako ovo zvuči do sada? Ovo zvuči do sada predivno, zaista. Bora me oduševio, ima tremu, znam, jako peva dugo godina, ali ima tremu, ali dobro je, opustio se. Bravo, bravo, idemo dalje. Idemo dalje, bravo Boro. Prolaziš kraj mene skoro svakog dana, vesela i lepa kao ruža rana. S osmehom mi šaraš, a osmehom šaraš, i ne slutiš da mi bol u duši stvaraš. Ljubav mi srce moli, duša mi željom goli, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Ljubav mi srce moli, duša mi željom goli, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Kada prođeš, zastani kraj mene, smiluj se na srce što zbog tebe vrene. Pogledaj me nežno, željo moja živa, pogled će mi reći šta ti srce skriva. Srce moli, duša mi željom goli, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Ljubav mi srce moli, duša mi željom goli, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Hvala vam, hvala vam puno. Hvala. Ja ću morati sljedeći put štake da ponesem. Zašto štake? Pa, Dragana, definitivno obaraš nogu. Dobro, ne znam ja šta će ovde biti sve do kraja. Ne znam ja. Ne znam, ali znam sigurno da očekujemo vaše kolegu u ovom duelu. To je jedan veliki prijatelj moj, jedan vanredan pevač. Slovo je moj veliki, mi se znamo više od 30 godina. Dobro, tako znači da je... gledamo večerašnji profil večerašnjeg Borinog druga. Ajmo, Boro. Majka mi je bila pevačica za vreme rata. Čujem od drugih ljudi da je ona bila mnogo dobra pevačica. Otac mi je isto pevao. Sad sestra moja Šikica, ona je peva. Brat moj isto, pokojni, je pevao. Isto je bio mnogo dobar pevač. Sa 14 godina sam ušao u kafanu. Nisam postao neko veliko ime. Zato što sam radio i porodica mi je bila siromašna, tako da sam se samo borio da radim. Što ja nisam imao u mladosti, to sam hteo svoje deci da pružim, da imaju oni. Nikad nikog slušao nisam,
lutao sam sve do jutra, drugovao s drugarima, sladio se s čašom vina, ne misleći šta ću sutra. Pa dešavalo se da me nisu isplaćivali jedno, dva, tri puta. Kao napije se gazda, ode da spava, dođi sutra, ali od toga nema ništa. Idem na pecanje, svaki dan. Pecam belu ribu, sad jurimo malo i šarana, i to stolovika, i tako. Nikad nije kasno. Dobro večer, zovem se Slobodan Vasić. Imam 52 godine, dolazim iz Velike Crljene i jedno mesto, to je kod Lazareca. Bravo, Slobo, gde si Slobo, moj dobri? Pa, za sad sam tu. Ja moram odmah gledalci da objasnim. Zašto ovako nastupam prisno? Zato što smo ja i Sloba veliki drugari i ja sam imao lepu priliku da sa Slobom nastupam davne, 88. godine, pržili smo po vašarima, oko Požarevca, po svadbama, zajedno u orkestru Aleksandra Ace Krnjevca, tako, molim, ja ga pozdravljam ovom prilikom, jedan vrstan... I ja ga pozdravim ovom prilikom. Vrstan, harmonikaš. Dobro, Slobo, nećemo dužiti puno. Ajmo da vidimo ko je... Pa sa mnom je moja čerka Maja. Moj sin. Maja Vasić. Tako je. I Željko Vasić. Željko Vasić. Sin i čerka. Evo, Željko, ja ću... evo imaš mikrofon. Da. Ja, Željko ima mikrofon i sve vreme dok je tata na sceni i dok ti, Žiko, pričaš sa njim, on sam, Željko samo viče, ja ubila tatu trema. Ja ubila tatu trema, ima tremu. Pa Željko, kako da ga oslobodimo treme? Pa evo, ja bih mu rekao samo da se ne boji da se opusti i da ne sumnja u svoje glasovne mogućnosti. Opustit ću se koliko zubara. Kako god, kako god, kako god, ti si za nas najbolji, eto. Bravo, lepo je što si uspeo da se izbori za svoju porodicu, a sada evo, jedan odgovor na ovaj izazov koji je naš Bora Mercedes tebi večeras upriličio, a i tvoj drug. A odgovor je jedna pesma koju, naravno, koja će dirnuti sve naše prijatelje koji gledaju ovo. Kako si majko, kako si oče, koju nam je otpeo Šaban Šaulić, naravno tekst Rade Vučković, a pokojni Budimir Buca Jovanović, prelepi jedan aranžman. Dragi naši gledalci, uživajte u ovoj lepoj večeri i naravno opustite se jer je ovo zaista praznik lepe muzike i lepih osjećanja. Izvoli, prijatelji moji. Hvala lepo. Na jugu, daleko od plavog mora, gde cveta najlepše cveće, gde sviće najlepša zora. Gde cveta najlepše cveće, gde sviće najlepša zora. Kako si majko, kako si oče, kako je tamo vreme? Da li se momci u selu žene, pita li neko za mene? Kako si majko, kako si oče, kako je tamo vreme? Da li se momci u selu žene, da li neko za mene? Kuća je moja kraj puta, bunar i jabuka žuta, livade i cure mlade, šta moji u selu rade? Livade i cure mlade,
ostamo mi u selu rade. Kako si majko, kako si oče, kako je tamo vreme? Da li se moci u selu žene, pita li neko za mene? Kako si majko, kako si oče, kako je tamo vreme? Da li se moci u selu žene, pita li neko za mene? Da li se kaljavi pute vraćaju moci sa breva? Da li šarom pomaže seji da čuva stada bela? Da li šarom pomaže seji da čuva stada bela? Kako si majko, kako si oče, kako je tamo vreme? Da li se momci u selu žene, pita li neko za mene? Kako si majko, kako si oče, kako je tamo vreme? Da li se momci u selu žene, pita li neko za mene? Pita li neko za mene? Pita li neko za mene? Hvala ti. Bravo! Evo, Aleksandra nije mogla da izdrži. Ne, ja ne znam što da radim, mislim, stvarno, ovo je, pa kaže, ovo je sad najteža situacija za mene večera. Ha, vidite, evo, dva momka. Ne, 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 ne bih da glasat će posljednja, znaš. Dva druga. Ne, ne, ja ne bih da glasam. Mogu ti reći, Mare, da večeras jeste teško. Jeste teško. Stvarno je teško. Tako da sam sigurna da će sada biti teško i publici, jer je trenutak kada treba publika da uzme svoje mobilne telefone u ruke, da glasa na naš interni broj. Malo sam i ja zabagovala od uzbuđenja. Dakle, Bora Mercedes 1, Sloba Vasić 2, draga publiko, da vidimo kako ćete vi glasati. A mi, poštovani gledaoci, da vidimo i čujemo kako su to Bora i Sloba večeras pevali. Ljubav mi srce mori, duša mi željom gori, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Kako si majko, kako si oče, kako je tamo vreme? Da li se moci u selu žene, pita li neko za mene? Opet moram da vam kažem, dragi gledalci, dok je išao ovaj prilog, Aleksandra je samo imala spuštenu glavu i rekla, jo, ja ne mogu, Mare je huktao, Žika isto, kome biste dali glas? Evo, s obzirom da Slobu znam mnogo bolje nego Boru, Boru sam, da kažem, danas upoznal i sa Slobom me veže ovaj jedan period zajedničkog rada koji je ostavio traga meni i u muzičkom životu, a isto tako ga pamtim kao jako dobrog čoveka, poštenog čoveka i izvrsnog pevača. Međutim, Bora me večeras oduševio nastupom i duhom koji je unuo u ovu emisiju i zbog toga ću moj glas dati Bori. Hvala vam lepo. Hvala. Prvi glas od Žike ide Bori. Meni je, prosto nemam ozbiljnije primetbe, obrnuto, dopao mi se stil jednog i drugog takmičara. Za nijansu mi je izbor pesme kandidata broj 2, odnosno Slobe Vasića, bio bolji, usklađeniji s njegovim stilom pevanja. I evo ja sad prednost malo dajem Slobi večeras. Hvala lepo.
Za sada nije prednost, izjednačeno. Ali kad je izjednačeno, neću sad tebe, Aleksandra. Ne, neću sad, pa sad ću publiku. Poslednja. Ne znam, sad ćemo da vidimo. Ne, ja sada, molim vas. Čekaj. Ne. Molim publika, te publiku. Publika, da. Publika. Žiko. Da čujemo kakav će biti rezultat posle glasanja publike. I publika kaže da je 2-1 za Slobu. Hvala lepo. Hvala, hvala publika svima. Publika je dala glas Lobi. Hoćemo sada orkestar, a? Ne. Ja. Ne, sad ćemo Aleksandru. A evo Aleksandra, 2-1 je sada. Toliko ste lepo pevali, mislim, videlo se koliko mi je bilo lepo. Svaka vam čast. I odabraću Boru. Boru. Hvala lepo. Hvala. Imamo nerešenu situaciju. 2-2, potpuno nerešenu. I prvi put će sada orkestar da odluči. Oba takmičara su bila zaista izuzetna. Pevali su fantastične pesme koje podjednako volimo i da sviramo i da mi volimo da slušamo kad ne smo negde privatno. Možda je za nijansu, bi se složio sa Maretom da je gospodin drugi naš kandidat tu pesmu možda bolje prilagodio, bolje osetio, možda. Ali eto, mi smo malo glasali, pa kada pogledam se ovde kod mene, presudili smo u korist pesme Kako si maj, kako si oče i naše drugog kandidata. Hvala lepo. Hvala lepo. Hvala vam srce. U ovom trenutku i u ovom duelu je 3-2 za Slobu, što ne znači da Boru nećemo viđati dalje. Slobo, čestitam. Vi idete direktno dalje. Puno sreće. Bravo. A Boro, vidimo se na hvala kraju emisije. Srca. Hvala na kraju emisije. Pozdravite puno Šikić. Hvala i vas. Hvala. Bravo, bravo, bili ste sjajni obojice. Izvolite ovuda. A nama je, poštovani gledalci, ostao još jedan duelski par. Ko će ga otvoriti, vidjet ćemo sad. Ja znam da su mene pregazile godine, da ja ne mogu da budem zvezda kao što su zvezde mnoge bile i prošle, ali je za mene najveće bogatstvo što učestvujem u ovom serijalu, baš zbog toga što sam ja voleo Đorđa Marjanovića i voleću ga do kraja života. On je bio moj idol. Doživao sam neko slavlje u svetu muzike i neku vrstu popularnosti. U tom vremenu, možda se meni sada čini ili onda, možda sam bio i najpopularniji u Kučevu, možda i u okolini. Alo? E, ljubite deda, pile moja. Deda je u Beogradu. O, lutko moja, jesi kod babe? Gde si, kod kuće? Dobro, ljubite deda. Ajde, pile moje, tamo negde za jedno sat i po dva. Ako imaš nešto da pitaš dedu, pa ćemo da popričam. Nemaš ništa novo, pile? Molim? E, ljubite deda, budi pozdravljen, pozdravi kući sve redom, ali će se čujemo kasnije. Budi pozdravljen, pozdravi tatu, batu, babu, jesi čuo? Ćao, lutko. Ja pijem čašu gorki suza, za našu ljubav, za našu sreću. Mogu da kažem, bilo je ovako i onako, ali čini mi se da dolazu i da su sada neki bolji dani. Živimo u nadi jer nikada nije kasno. Aj, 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 aj. Dobroveče, gospodine Dušane. Dobroveče svima vama prisutnima ovde. Dobroveče svim gledalcima ovog sjajnog serijala pod nazivom Nikad nije kasno. Ja zovem se Dušan Zakšek, dolazim iz Kučeva, iz srca Homolja,
A naravno, Kučevo je mesto gde je rođena naša jedinstvena zvezda Đorđe Marjanović. Dušane, dobroveče. Dobroveče. Vi ste bili prijatelj sa njim? Ja lično sa njim sam imao susrete, ali iskreno da vam kažem, on je uvek bio u mom srcu, u ranoj mladosti, jer ono što je on pokazao u svetu zabavne muzike, ja mislim, nikada niko neće moći. Dušane, ja ću vas pitati samo jednu stvar. U intervjuu smo čuli da ste se bavili muzikom, tako da ste... Jesam, celog života, jesam. Ja sam nekada imao svoj, tamo 90. godine, od 90. 1990. do 2000. godine, ja sam imao svoj tamburaški orkestar. Zamislite, u srcu Homolja, tu su zastupljene bile pesme vojvođanske, starogradske i tako dalje, i tako dalje. Imao sam mnogo nastupa, imao sam mnogo i uspeha i neuspeha, ali ovo što doživljavam ovde, ovo će za mene ostati za večita vremena u velikom i prijatnom osjećanju. Jako lepo. Moram samo da vas upitam jednu stvar. U prilogu sam video da praktično onaj intervju je bio prekinut nekim pozivom. Prilikom mog intervjua tamo gde sam ga imao, javio se moj mlađi unuk od mlađeg sina, Marko po imenu, idealno, fantastično skida pesme, tekstove i redovno pevuši. Evo ja, znači vi ste sad do ovog trenutka upravo predstavili, da kažem, deo vaše podrške. Nemanja i Goran su sa mnom ovde. Ja ću da krenem od mlađeg. Milo mi je što su njih dvoje tu, a posebno mi je drago što je i Nemanja tu, jer je on taj koji je učinio to da se ja prijavim i moj san se ostvario. Ostvario se dedin san da bude na ovoj velikoj sceni zahvaljujući tebi, je li tako? Unuku. I kako si ti prijavio? Deda znao da si ga prijavio ili si ga iznenadio samo? On me još prošle godine pitao da ga prijavim, ali nisam našao nigde. I sad skoro sam video na Facebooku... Samo bliže mikrofon. Video sam na Facebooku vašu stranicu i našao sam da ga prijavim. I to sam onako da ga iznenadim i došao sam kod njega, donao laptop i pokazao mu kako i šta. I on se oduševio skroz. Bravo. I ostalo je samo, Dušane, da čujemo šta ćete nam večeras pevati. Ja sam odlučio večeras da otpevam od Dragana Stojnića šansonu pod nazivom Bila je tako lijepa. Bravo. Koliko se ja sećam tu pesmu, još nismo imali otpevanu ovde na ovoj sceni i bit će pravo zadovoljstvo da vas slušamo. A ja ću samo napomenuti da je pesma napravljena davne 1966. godine, je li tako? Tako je. Bravo. Tako je. Molim orkestar, izvolite. Bila je tako lijepa, uvek se sjećam nje. Bila je tako lijepa, kao to jutra dan. Bila je ona bila, kada sam ostao sam, više se nismo sreli, njemu je odnio dan. Sve je kao tajna, ostao na keju dom, oči njene ruke, možda je tako bolje, zaborav, briše sve, a ipak i
pa često, često se sjećam nje. Danima kiša lije, uz prozor stojim sam. Prošlo je mnogo dana, obuze tad me sam. Seti se onog jutra našega rastanka. Seti se tihe reke kojom je otišla. Bila je tako lijepa, uvek se sjećam nje. Bila je tako lijepa kao to jutar dan. Bila je ona bila kada sam ostao sam. Više se nismo sreli, jer nju je odnio dan. Bravo! Ma bravo, Dušane, čestitam vam, čestitam vam. Sjajni ste bili, ja sam sigurna da i to misli žiri, ali to ćemo saznati tek kada upoznamo vaše kolegu u večerašnjem duelu. Da vidimo ko je. Pa ja sam u životu razne stvari radio. Kao mlad čovjek sam bio pilot, jedriličar. Igrao sam nogomet u Veležu, od juniora do prvog tima. Međutim, u ranom mladosti, u ranoj mladosti, počeo sam baviti pjevanjem. Od 18 godina sam već pjevao na igrankama. Onda tako cijeli život sam, oko 40 godina sam pjevao u kavanama. Vani sam dosta nastupao. Bio sam u Australiji, u Americi, u Kanadi. Ja odlazim sutra u dalek svijet, tuđe sunce gdje si ja. Davno kao dijete bio sam nestašan. Udarao sam po zubima i onda sam shvatio da mogu napraviti melodiju. Evo, ja sam sa suprugom od 62. godine u braku. To je već nastala sad u maju mjesecu 56. godina. Još smo skupa i sretni smo i lijepo nam je. Kažem, život je, pitali ste me, satkan od dosta elemenata, ali preovladavaju dva najvažnija. To je sreća i tuga. Svaki od nas doživio i jedno i drugo. I sreću i tugu. Međutim, upravo obitelj i moji prijatelji i pjesma mi je pomogla da neke stvari prevaziđem i da kažem idemo dalje. Dakle, kako će biti kasno kad ja u ovim godinama, i ja sam sebi kažem da nikad nije kasno i upravo me to tjera naprijed. Nikad nije kasno. Dobro večer. Ja vas sve pozdravljam. Dobro vam večer. Hoćete da nam se predstavite onako od početka, da kažete nešto? Ja sam Krešimir Krešo Šunjić, dolazim iz Mostara, iz južnog dijela grada Mostara, iz Rodoča. Pozdravljam sve Mostarce i sve ljudi koji me znaju i naravno moje Rodočane. Mi se pridružujemo pozdravima. Čuli smo dosta interesantnih stvari iz ovog kratkog, da kažem, priloga i ja sam očekivao ćete reći da ste se povredili i da je zato stala ona fudbalerska karijera. A vi ste rekli, počeo sam da pevam. Ali nekako me pjevanje više privlačilo iz više razloga. Da.
Moja pokojna majka je bila pivačica. Evo, geni su proradili, mene je cijeli život prati glazba. I tako da sam još uvijek prisutan u glazbi. Mene zanima ovo sviranje sa zubima. To sam, kako, nemam pojma. Sofronijević nema taj instrument u orkestru, to zbog toga pitalo. Nema, pa ako treba, odmah ću to pokazati. Pa ajde, da probujemo to. Dragi Krešo, imam ja jedno pitanje za vas. Da li ste pevali nekad u Beogradu? Nažalost, nisam. Ali ste igrali fudbal u Beogradu? Jesam. Crvena zvijezda, Velež 0-3, odnosno 3-0 za zvijezdu. Bio sam rezerva, nisam igrao, da. Kad sam vidio da Velež gubi, nisam htio ući onda. Ma možda su mogli vas da ubace u igri, možda bi se promenio rezultat. A ne vjerujem ni. Bravo. Još jedno sad pitanje. Evo, vidimo podršku tu sa vama. Hoćete vi da ih predstavite? To je moj kum Dragan i moj unuk Marko. A Dragan je bio Marku kum. Dakle, duplo kumstvo. Ja Draganu, a Dragan mom unuku Marku. Znači, jedan aplauz za gospodina Dragana Ćorića, kuma i unuka Marka, Marko Džeba. Tako. Marko Džeba jeste unuk mene. Pre nego što nam Kreša večeras zapeva, hoću da pitam tebe, koju je prvu pesmu tebi deda otpevao i koju si zapamtio? A to je bila upravo Manuela pjesma. To je pjesma s posebnim značenjem, tako da... A što sa posebnim značenjem? Pa jednostavno je vezana za našu obitelj i neke divne uspomene nas vežu baš za tu pjesmu, tako da... I onda će deda to na najbolji mogući način večeras da donese. Tako i je. Sa uspomenama i sa tako emocijama. Je. Dakle, već smo najavili pesmu koju će deda pevati večeras. Ja sam se usudio. tako je, hvala. Dakle, pesma Manuela koju je 1990. godine otpevao Oliver Dragojević. Krešo, srećno i samo napred. Hvala. Ko u tebi tiho svira, ko u tvoju dušu dira, Manuela. Ko to noćas tebe budi, ko ti čežnjom puni grudi, Manuela. Ko u tebi usta hrade, u dva stiha serenade, Manuela. Manuela, ko do tebe nježno gleda i usnuti mira ne da, Manuela, Manuela. I ljubav i suze, sve to tvoje srce treba, ovu sreću što ti uzve, ovaj komad plavog neba. Sad te tako tiho volim, jer te srce moje voli. Manuela, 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 Manuela. Marko, kakav je deda do sada? Deda je fascinantan, odlično, odlično, svaka čast. I ljubav i suze, sve to tvoje srce treba, ovu sreću što ti uze, ovaj komad plavog neba. Sad te tako tiho volim, jer te srce moje voli,
Manuela, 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 Manuela. I ljubavi suze, sve to tvoje srce treba. Ovu sreću što ti uze, ovaj komad plavog neba. Sad te tako tiho molim, jer te srce moje voli. Manuela, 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 Manuela. Ao, bravo. Oh, ho, ho. Pa kako smo mi uživali uz ova dva sjajna, sjajna gospodina. Ajmo samo ovako da zamenimo mesta. Ovako, ovako, ovako da zamenimo mesta. Tako je, tako je. Bili ste sjajni. Kako ste te pesme doneli, kako ste nas lepo podsjetili na sve. Ja sam sigurna da će sada i naši gledaoci, a i naš žiri dok veća, uživati da se podsjetimo kako ste nam vi večeras pevali. Bila je tako lijepa, uvek se sjećam nje. Bila je tako lijepa, kao to ljuta dan. I ljubav i suze, sve to tvoje srce treba. Ovu sreću što ti uze, ovaj komad plavog neba. Sad te tako tiho molim, jer te srce moje voli. Aplauz podrške za naša dva sjajna kandidata i vidim da je publika već spremna da glasa. Možete, dakle, uzeti svoje telefone u ruke i glasati na naš interni broj. Za Dušana Zakšeka 1, za Krešimira Šunjića Krešu 2 i da vidimo šta će publika da odluči, ali pre toga da čujemo i žiri. Ko će prvi, Mare? Evo, ja ću. Dobro, izvolim. Konkretno, meni je velika čast što se vas dvojica, da kažemo, ovaj kandidata u sjajnim godinama uopšte prijavili naše takmičenje i eto, možda ste nas malkice i pesmama i načinom pevanja vratili u neko vreme gde možda nas i nije ni bilo, a ovaj, u svakom slučaju znamo dosta o tom periodu. Nezgodan trenutak je što moramo da se izjašnjavamo sad, jel, između vas dvojice, ko će ići dalje i iz toga ja neću biti preopširan. Ja ću samo reći da stilski i trenutno i po trenutnoj pevačkoj kondiciji, da kažem, ja blagu prednost dajem Kreši večeras, znači moj glas ide za Krešimira. Za Krešimira Šunjića Krešu, prvi glas 1-0 u ovom trenutku. Žiko, hoćeš ti ili Aleksandra? Evo Aleksandra. Aleksandra, izvoli. Moram da kažem obojici da ste bili odlični, da mi je bilo prelepo da vas slušam i vaše životne priče i pesme koje ste pevali. Ne bih mnogo da dužim, samo ću se složiti sa Maretom, što tiče glasa. Hvala lijepo. 2-0 u ovom trenutku za Krešu, gospodina Krešu. Žiko, da čujemo tebe. Evo, ja neću isto dužiti puno. Dušan je zaista peo sa jako puno emocija. Međutim, Krešo mi je nekako bio sigurniji u izvedbi, u ritmu i ja ću ipak morati da dam glas Krešu koji je ostavio bolji utisak na mene večeras. 3-0 u ovom trenutku. Dragi Aco, kako ste ti momci glasali? Prvo, najprej moram da se zahvalimo ovoj divnoj gospodi što su nas posjetili na ovako divne melodije, divne pesme. Svaka čast obojici, ali eto, naš glas će biti za drugog takmičara. Za Krešimir, je li tako? Krešu, da. 4-0 za sada. Publika je glasala i ona je svoj glas dala i odlučila da u ovom duelu večeras bude
5-0. Krešimir Šunjić Krešo. Hvala lijepo. Direktno ide dalje. Gospodine Krešo, čestitam vam. Hvala lijepo. A mi se, Dušane, vidimo na kraju emisije. Nikad nije kasno, još ništa nije izgubljeno. Hvala. Hvala, izvolite. Jel mogu samo nešto da kažem? Recite, recite, izvolite. Moji su me prijatelji u Mostaru zamolili da vas zagrlim. Može. Nećete se ljudati. Može. Grlim i ja vas i ceo Mostar i sve vaše prijatelje. Sad ipak moram biti iskren. Nisu me oni zamolili, nego meni je nešto došlo da vas zagrlim. Oprostite na iskrenosti. Ne. Ova emisija jeste sama iskrenost i sušta iskrenost. Hvala vam puno. Izvolite. Izvolite. A još nije kraj, poštovani gledaoci. Saznali smo kojih to pet kandidata ide direktno dalje. Pa da se podsjetimo kako su oni to pevali. I suze, sve to tvoje srce treba. Ovu sreću što ti uze, ovaj komad plavog neba. Ali pamtim još one livade, one rijeke, one šume i putejke, staru majku dok se smije i ognjište dok ne grije. Kako si, majko, kako si, oče, kako je tamo vreme? Da li se moci u selu žene? Malo mi za sreću treba, da me zove moja lipa. Plače. Ovo je aplauz za pet kandidata koji su se direktno plasirali dalje. Podsjetimo se. Krešimir Šunjić Krešo, Vladanka Đurđević, Slobodan Vasić, Tatjana Jovanović i Zoran Rakić. Ali ostalo je još pet kandidata koji idu u baraž. Da se podsjetimo kako su oni pevali. Bila je tako lijepa, uvek se sjećam nje. Bila je tako lijepa. Očicne oči lažne, malo mi mira treba. I za vašeg lažnog sjaja srce moli, duša mi željom gori, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. Jer ja sam skitnica, ne drži me mesto, ja sam skitnica, beži mi se često. Kandidate koji su u baražu, vi, draga publiko, znate šta vam je činiti. Telefone u ruke. Broj 1, Dušan Začek. Broj 2, Nataša Kuzmanović. Broj 3, Borivo Jovanović, Bora Mercedes. Broj 4, Slobodan Kavažić. I broj 5, Slavoljub Aleksić. Vi, poštovana publiko, glasajte u studio, a ja ću vas podsjetiti ko su prijatelji naše emisije.
Prijatelji Vitalisa Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelji emisije Kurkuma Plus Zglob Fit, tablete koje pomažu da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima i poboljšate pokretljivost jer imaju antizapaljinski efekat. Kurkuma Plus Zglob Fit, da zglobovi rade kao podmazani. Tu je i Net TV Plus, televizija za sve naše ljude u dijaspori. Gledajte najtraženije kanale. I Srbije, Bosne i Hrvatske na 6 uređaja u okviru jedne pretplate, bez ugovorne obaveze i sve to probajte potpuno besplatno. Prijatelj emisije i Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Moji prijatelji, i dalje Modna kuća Balašević i klinika za anti-aging medicinu doktorke Jane. A poštovana publiko, dok gledamo kako ste vi glasali, ja ću podsjetiti vas, poštovani gledaoci kraj malih ekrana, da odmah nakon emisije možete da odete na našu Facebook stranicu Nikad nije kasno i u naredno 48 sata da glasate za svog favorita. A naravno da to nije kraj, jer nakon ovih kvalifikacija imat ćete priliku još jedan put da glasate za svoje favorite. Dakle, da vidimo kako su glasali naši gledaoci ovde u studiju. A publika je glasala ovako. Broj 2, Nataša Kuzmanović. Čestitam. Čestitam. A vi, poštovani gledaoci, znate, sledeće nedelje u isto vreme i isto mesto. Laku noć i prijatno. Nikad nije kasno.